Dobro jutro, igram igra Belu, 501 prolazi igra. Odut je zelena. Partner je uzvao zelenu. Dobro, karte nisu loše. Karte nisu loše. Vidjet ćemo kako će proći, on je sjekao bio unteran, dobro. To nije baš dobro. Da vidimo, hoće bi prolaz. Blizu je. Bit ćemo. Dobro, prolazi tu. Dobro je. Jedva ali prošlo. Što je bitno, je li tako? Ajmo dalje. Prvo dijeljenje, dobro, znači 85-97, niš posebno prolazi, to je bitno. Dobro, da vidimo šta će ova zvati. Žir. Madut nije loš. Ima ja sa bundevu. Dobro. Ajmo. Dobro, vratimo bundevu. Prošlo. Drugom bacanju. To je rijetkost ovec. Hoće ovaj podigravati. Hoće. Eto, ovdje vas, ovdje i devetka. Koja nesreća. To se zove nesreća. Dobro, mislim da luta nema. Trebalo biti naši štihovi. Zadnji. Jesu, dobro je. 211, 153. Ovdje u zelena, od uta ne imamo. 24 zvanja imaju, vete. Dobro. Ajmo ovako. Prvi štih naš. Vidimo će biti drugi štih naš, treći. Če biti treći, hoće. Dobro, dobro, nije loše. Bela. Zove Belu. Dobro. Ajde, ovako. Tu partija se približava kraju, morat ćemo zvati sad nešto. Neće morat mu biti dalje. Inače, izgubit ćemo kako je stanje. 3, 5, 7, 2, 2, 9, da moram zvati, šta je dobar talun. Znači, unter bio suv, zao sam žir, kralj, jas talun, dobre. Ajde vidimo kako ćemo završiti. Ovo ne je masa. Ništa. Ova sječe. Dobro. Nema ovaj ništa. Katastrofa. Katastrofa. 5. Pa šta na ništa? 3 aduta, ajde. Komentira da sušu na ništa. Bože, dragi. Ti si za Belu. Nemaš ti ništa. Pa ne igram sam. Eto, kak ima igrača, ništa. Pa, pozdrav ljudi.